jeste bre ljudi. Opa, momci. Alo, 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 ej, stan, ej. Radi nula speeder, ej, nema vam, nema. Ne, ej, kuću, šo? Ti u zelenom, šta ćeš ti ovdje? Ja, šta ćeš ti? Ne znam, sam pokazujem prstom testi. Ovaj nas je izdo, nije obuko naš majicu. Zelena je naša majica. Jo, dobre televizije. A, skupt. Joj, ček da vidim malo izbog izbog. Samo, kako se na engleskom kaže, kako se rodi? Šta je? Ne, moj me sad ništa. Skupite. Su ste meni neke sise, nešto tebi obješ. Evo i meni majka Mila, ipak si gledaj. Kako se da vidim? Uđeš to ova vozi dobro. Evo gledaj majka. gledaj mene. A, umuda. Ajde moraš tamo. Gle me. Oj, vidi će čuke dobre. Sinkronizacija. Ugas. Mjesa. Gle makse. Pseće meso. Zdravo meso. Oj, pesetina. Pesetina. Gas TV, gas. Kako je to fino, ljudi, vi znam sam, ja stoje u kineskom. Čekaj, gas TV. Mamo, momci, na posao idemo. Čekajte, da mi napiše ovaj poruku, ovaj što sam slao, čekaj. Joj, ba nema. Ovaj jedan moj, čekaj, ovaj jedan moj da mi napiše poruku. Čekaj, jel tebe da čekaj? Koji, ne, ne čekaj. Stani, ja te zovem na put. Stani, pravde. Došli smo na ovu drugu seriju, Trash Track. Koju nećemo nikad prijeći, ali... To je ta. To je ta. Nadam se da ćemo je prijeći. Da vidim, alo. Da. Da vidim šta treba. Da vidim, uzet ćemo i ovaj armor. Čekaj, da ja uzmem se. Šta uzmem? Ja ću malo pokupovat. Spremi se. I heavy armor sam uvaro. Sve se uzem. I municiju, i armor, i municiju. Ište kada se spremi. I opet municiju sam uzem i znači sad sam spreman totalno. Spremni smo. Evo je od desno smetara. Smetlarski kamion. I odlučen, evo vidim već lipa slika, lipo. Vidim tako što ću ga ja voziti. Vidit ćemo još ko će ga voziti. Da Bog da ga ja ne poču. Dobro, nećemo nikad stići koliko znaš lagat. Joj, šta sam sad? Hunting sam. Operator sam. Ja sam kolektor sa Samuelom. On će još nije učitalo. Joj, ne opet. A zove možeš mi zamijeniti ti, možeš da sam ja vozim zanimljivim. Kako je zamijeniti? Pa listaš gore, listaš... Mirko, prebavac se kodlji u tim tamo. Ne mogu, ja sam operator, ja operiram. Evo, vidiš, kako sam ja čovjeno. Prebavac se tamo, Mirko, da vozi. A zovem, što? Šta? Hajde ti, ja ću sa Mirkom vam, hajde ti se prebavac kod njega. Ne mogu ja, znaš da me lagao, kako ću ja kupiti, ja mogu pucit sam. A, dobro, onda, vamo se vozi, ili tako? Prijeć, kao sam kolektor. Samo stisi na ovo strelcu gore, piše. Piše ti operator, vidiš kolektor. Bravo, ready to play. Rođen je, ready. On je neki Rusija, on će tu pišu nešto. Nije napisao je gde. A gde? To sam ja pročito, gde je napisao. Ja, znaš je ruski sam. Ajde idemo svi u Samuelov auto. Samuelov, ovo je mašina, ovo je naše official auto. Official, ovo je Lugus. Official Adriatic auto. Dobro, jebi ga naša bojta. Sjedaj, sjedaj. Slabodno se joinajte u naš kruz. Dobro da bi se joinao, trebaju se nama javiti jer nam mogu se sam joinajte. Pa joj, ovi ljudi nas ne vozi. Mogu izbaviti, mogu ovaj trošiti. Dobro, ako bude neko ti, ja nek najavi se komentar. Pa ne mora se unajavljivati, samo odi na social club, na Adriatic Gaming i tamo je playsta joj. Vidimo se nakon par trenuta. 1 hour later, 2 hours later, 3 hours later. Can you move it along, I'm all out of time cards. Evo nas, došli smo. Ucajmo. Kad će Marta, ja mi ne stignem na ništa ne to već. Kad ubijem sve. Ja pogledat ubijem. Malo naše. Če je taj? Ajmo, sjedaj, Derek. Sjedajmo, dječice.
Gama se derni. Ček da ovaj uđe fija. Ček. Kako je to muzika? To sam glasio. A, da. Idemo se ga naglo ulivu kroz crveno. Ako ima da je donirao kompjuter, ovako džabe nije problem. Sam da je bolje. A za 10 maraka. Sam da je bolje da oblazim mutra, znaš da sam moraj sam testinu. Mogu za 3 sekunde, leka nije. Opa, pazi! Udri ga jebu. Gdjemo? Gdjemo? Da, dalje. Šalta i dalje. Evo idući. Ti u teruru ti. Gdjemo da utrojno utrojite taj kamion da onda prije da izgleda. Kako puca to ono laguje? Joj, lagera. Lag. U, dolaze ovdje. A nije se otvorio to. Otvori, kako se ovo uspio ostane? Da, ajde, moramo ubiti cimu. A, isto sad to mogu ni uzeti. Ušto ne ide, otvori se. Zvrsto je za gleda. Evo ga, sad se otvorilo, si upadaj. Ček, ja ću baciti i sikora pucaj. Sikora pucaj, vi ostali izlazi. A joj, ja moram sad pucaj. Gdje izlazi samo, jel pomalno? Mirko, lakše, najde se čučuri, nemoj me umrijeti. Ne. Nemoj na ovome umrije, znaš. Pust me toga, pust me. Ovo pun kamiona, broj. Pucaj tamo, čuvaj. Aj, kupit će ovo, če. Evo još jedan da ne moram. Ajde, idemo, baci. Eto, ajde idemo, vozu. Ajmo dalje. Voze žurima u vremensku ograničenju. Nije, samo, evo ga. Ovdje samo što. Samo da uzmem armor, čao, idemo. Mogu vidjet. Gdje vi te uzimate armor? Čekaj, je što ono, M, jel? Da. Aha. Vodi armor. Evi, nisam bio super kevi uzim. Bolje ište, ništa. A i to, jel? Jao, evo opet kroz crvene, Evo, baci unutra, Jaro, kuda je opet Nvidia? Ma kakva Nvidia? Olo, pozi. Udri ga, brate. Nije se otvorilo ovo. Kako se nije otvorilo? Ova vrata baš bagaju. Otvori to. Onda u redu. Dolaze ovi polako, čuvajte nas, izlazite iz tih kamina. Hi Morgan. Izašu smo. Ovo je vam uličicu pomaži. Žurite, čuvajte, ovo je zadnji, ja ću moći bez... Ne me čuvajte, me ja napred vam... Ne moraš game, hajde tamo. Idite vamo, idemo dalje. Biće, tam je prošto izolazi. Haj ti, idite. Haj, vozite. Kup reći, mogu ja sam. Pa skupili smo sve vreće. Kako ne sočan da sve vreće skupi. Ajde. Moram uleći zadnji, tipično. Ići dalje. Ajde, sad potegnem. Ne da krene. Kako neće idem? Gdje si ti palio? Ima ovdje put, ne bojte se. Ima. Ne bojte se, ja sve. Ti ćeš tu da. Eto pravo. Mislim da može motor proći. Sada što ovo nije moto. A, da li je? Sada u ogradu lijepo. Možemo, dobro je.
ovo drvo nam ne smijete, ja sam da svirem kolegi, vozaču. Svirem. Evo ja, neću. Kao sam prst. Sram te bilo. Nije nao bak. Ja se moram čuvat, imam malo više od pola health. A budele. Kako neće na ono baka uvožen, nema ugao. Jel imaš arba? Nije. Ujo, majko, čuvaj se puno. Samo je naprav cover dobar, iš čuo? Cover, oću, oću, saš vidi. Ja ću vam napravi logu. Opa, ovdje ovo. Opa, ovu krivinu. Gdje su vam vreći, gdje ste? U fotostopu ću raditi. Unutra su oni, isusa, boga, pade. Vam, vam, trči vam. Da manja, ali ovdje je bez riska. Ovdje mi je ovo pola heltu što imate. E, tu cover napravi, tu cover napravi. Stoj, stoj, stoj. Evo ovdje imamo cover, znači imate se cover. Odmah čuvajme. Ja ću vam, ajde. Nije hit, kup vreći, ja ću vam. Ej, izra, neko treba ište. Uuu! Evo, bruno, što ne čuvam? Čuvajte se, ideš na njih. Nisam išao na njih, men sum sleđa. Je li ima još koji? Nijem. Pazi se. Ovo, meni je heal u problemima, puca je ovo. Ja sam u tu problemima. Tako da je čar, ok. Pa nek čuva leđa. Ne, zašto ne mogu. Pazi, ubit će me lik. Ojebote, čuvajte me. Čuvaj me, malo sam malo ubio ovoga lik. Gotov. Nemoj cim benzinsku fuku, ne ube... Jebo ti sestu svoj. Pazi. Uvaj sam da preživiš. Ja moram da živim, čak. Ubiji toga još. To je zalogu. Ja sad nema šta se da preživim. Kako? Ko me puca? Ko je to? Ojej. Ko je to to? Je. Neko me od vas upucao i jebe mu. Hajde pići, idemo. Treba sad ovo režim. Armor i gotovo. Pazi, samo pola sam preko tebe, pogledaj. E sad morate pa sad pucaju, znači ja moram voziti. Znači svi trud. Ne brec. Ja uložim truda samo tako. Ja sa gasom. E, hoćem ove sprija, bolje sprija puce na ovom pravu. Vi te nazad, ja ove naprij stikima probam. Ajde. Tako je. Može ja čega. Tako da eksplodira ispred mene da uništi kamion. Možemo pobiti da i ne ubijamo previše, tako da... Šta je ovo? O, jebe mu put. Oj, Samuel, meni laguje, pa ne vidim ništa, ali da mi ne laguje video od svog boga. Tole, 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 tole. Pa jesi, kriv. Ne, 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 kuru, prošlo. Ne, može, može, čuti. Nemoj sam da kuru, prošlo. Pa jesi. Otkud ova drva, koje se ožive? Drva ja na cipa, drva za zimu pripremlja. Ima put, sad si kirate, uspio smo. Uspjeli smo. Ovo se traže. Jedva živi. Uff! Jedva ispao po heala, ima majke. Ubili me tri put do sad. Evo ovoga. Umrli i uživali. What the fuck? We got the Molly! But keep on moving, come on! Away from here! Go for it! Typično. Uvijek droga mora biti. A nego sad će neće ovi smeć. Best! Joj, mi je silver. Opa, platinu. Zadnji put sam bio bolji. Zadnji put sam bio bolji. Da, bronzu zato što je lagoj. Zadnji put sam se ja bio silver, jel tako? Ne znam. Ali prije sam se iskazao. Ovo je bronza sam zato što mi laguje. Da mi ne laguje je bio platinum. Ajme zlace ti boj ovo. Ne, bilo more, bija platinum. 15.000, koliko ste vidio? Ništa. Ja kao hoster valjda sad ne dobijam. To je snim, ja sam bija dobija platinum. Ja dobijem samo onaj RP za level.
Ja sam bio gul, koliko se sviđam, ono, ne znam. Dobro, nema veze, eto to bi bilo to, ljudi. Vidimo se u idućem klipu, koliko vam je se svidilo, ostavite like, share, subscribe, čao. Ćao. Pozdrav.